Nita ni moj, jedan like, jedan hype za novu sezonu, da vidimo koliko ćemo lajkova uspjeti sakupiti. Za najpovoljniju kupovinu igrica, Instant Gaming, link se nalazi dolje u opisu samog videa. Zaštitni moje i dobrodošli u još jedan video na mom kanalu. Ovog puta igramo Brawl Stars sa mojim mlađim bratom, tako da brzo zgrbite sa lajkom jer imamo ja jako vjeran izazov za vas. A to je da u roku 3 sekunde zaštitate like, subscribe i uključite notifikacije. 3, 2, 1. Ko je uspio nek napiše hashtag jesam i Jakov i ja ćemo mu ostaviti srce na komentaru. Na štitri moj, nemojte zapratiti Jakova na Instagramu, bit će vam dolje link u opisu. Nemojte zapratiti Marka Instagram. I mene isto nemojte zaboraviti. Mislim, čuli ste Jakova i na Twitteru. Ko ima Twitter, puno bi mi značilo da me zapratite. Hvala vam puno od srca. Naravno, štitri moji, mi nećemo puno duljiti. Idemo u sami video. Može? Ja ću da ukalim. Ajde. Evo smo u video, danas igramo Brawl Stars. Zbunio se ja ću. Uglavnom, štitri boje, evo nas u videu, znači danas igramo Brawl Stars, točnije, došla nam je nova sezona u Brawl Starsu, tako da će danas Jakov kupiti gemove i kupiti novu sezonu i odključit ćemo novog brawlera. Pišite im dolje u komentaru koliko ste hype. Prvi skin nam je za Broka koji su dodali dodatno u Brawl Passu, znači brutalan je, i gledajte Surge-a, znači ovdje nam je, nećemo puno ništa trošiti, a idemo direkt kupiti gemove, štitri moji, i idemo otvoriti novog brawlera. Uglavnom, štitri moji, Jakov je kupio 950 gemova, točnije 960, a sada će on otvoriti novu sezonu. Jakov je kupi, znači, ne to kupova, čer si normalan, to tu kupi, to. Vidi koliko dobro izgleda nova sezona, a? Evo ga! Če ti kupio najskuplju odmah, a? Nema veze. Slušaj, kupuj sve ove gemove, znači kupuj sve to. Ne, otvarat, ne, Ma di je dobro? Ne, joj, e sad. Znači, slušaj me sad, kad si već ovo otvorio, ako dobiš ovog novog brawlera, ja ti otvaram novi akaunt i kupujem ti Brawl Pass na njemu. Može, ako ga otvoriš sad, ništa. GG, kupuj samo ove gemove, vidiš ovo tu, samo otvaraj do novog brawlera. Znači, potroši sve. Ne to! Ma trebamo! Ne, Jakove, sad si mi powerpointe. Ne, ja ću, štitri moj, ja ću otvorit, jer on mene zeza. Ovo moraš potrošit, razumiješ? Sad si mi powerpointe zezno, ali nema veze. Oprostit ću ti. Jesi jako dobar braco, sve mi potrošio. Pa to možeš. Pa ne, pa pokazat ću ti, prvo moramo kupiti novog brawlera. Pa ovo di je? Pa čekaj, pa sad će doći, vidi. Pa ne, ovo je tu pavi. Jel vidiš di je? Jel ga vidiš di je? I sad ćemo kliknut na njega. Hoće se otvoriti, evo ga štitri moji. Ha, novi brawler, jesi vidio? Sad otvori sve, sad, ali čekaj, prvo ćeš otvoriti iz ove sezone, znači otvori iz Big Boxa. Znači samo otvaraj to. Znači, evo ja ću ti pomoć, otvaraj. Okej, dobili smo powerpointe, 41, samo otvaraj, slobodno. Ma samo klikni dobro, i to je to, imamo jedan, okej, dobit ćemo token doublere, nećemo ništa dobiti, nećemo, token doubleri su to. Znači, moramo dobiti da ga namaksamo i onda ćemo probati otvoriti star power. Čekaj, ako je, ajmo probati. Ne, ajde ti otvaraj samo otvaraj, ajde. Ajde. Znači, moramo ga namaksat. Ali čekaj, za početak u biti ne bi trebali ga maksat. Vratit ćemo se u sezonu. Idemo, ne otvarat. Nemoj ti, čovječe. Ti, znači, ti nisi normal. Ti si lud. Čekaj, moramo otvoriti ove power pointe. Ja mislim da imamo neki power point. Evo, imamo tu 100. Znači, idemo na njega. Nemamo na šta drugo staviti. Zašto mi se sad ovo otvorilo power pointi? Ne znam zašto, šnitri moji, ali dobro. Okej, idemo dalje. Imamo nove. Okej. Aha, otvorilo se, nemam baze, otvorio mi se skin nešto se spagalo bilo. Ali dobre, imamo 600 i nešto. Okej, idemo dalje. Okej. Čekaj, su to bili pa, nice, imamo još jedne. Imamo 100. Na Surgeona. Tako je. Okej, Jakove, još imamo 100. Pa mi smo kraljevi. Čekaj, idemo ga odmah upgrade da potršimo. Nadam se da ćemo imati dovoljno para za upgrade-anje. Skroz do kraja, ako ne, morat ćemo otvarati big boxeve. Ovdje je brawler. Ajde, Jakove, maksaj ga. Znači, maksaj ga skroz, slobodno, troši sve. To, idemo na maks. Ma to je to, ma to kralju moj. Ma to je to, došli smo do kojeg powera? 7, još nam malo treba. Znači, uzet ćemo ga i idemo još tamo otvarat. Znači, otvarat ćemo, ajde ja malo, dobro, ajde okej.
Znači ja ću malo šnitre i moje otvarat. Znači 33 ovoga powerpointsa smo dobili. Nije loše, nije loše, dobro je. Znači ide nam polako, morat ćemo ga namaksat. Znači želja mi je da ga namaksam, mislim sigurno ćemo ga namaksat, da se razumijemo. Ali bi volio iskreno da dobim star power, jer njegov star power je toliko jak i brutalan. Znači, okej, okay, imamo za power 8, posljedeća kutija power 8. Okej, okay, power 8, nije. Joj, treba nam još jedna kutija, ne laži. Ali nema veze, nama to ide. Imamo, znači, power 8 imamo. Okej, okay, dobro. Otvorit ćemo još nekoliko kutija pa ćemo ga ići maksat. Ja mislim, dobro. Mislim da ćemo morati otvarati mega bokseve, a to mi je baš krivo. Ili ćemo, čekaj, ja mislim čak možemo goldove kolektati. Aj, može, 74, bravo Jakove. Znači, čekaj da ga maksamo. Ajde, maksaj ga. Imamo 800, to. Još 1200 nam treba za 9. Znači još malo Jakove i na max 100. Moći ćemo, čekaj, ovdje moramo se prebacit. To otvori i sad ćeš otvorit sve kutije. Znači probat ćemo dobit šniter i moj taj star power. Ne, koji radiš to čoče, pa nemoj to tak, to, to, to. Dobre, dobre, dobre. No, ne laži. Star power ćemo dobit, molim te da je za njega. A gadget. Za njega smo dobili gadget, okej, nije loše. Prošli put smo dobili isto za brawlera gadget. Čekaj, aj ga sad maksaj. A ne, ne možemo dobiti star power zato što nismo ga maksali. Ali nema veze, znači sad je to. Na max. Na to. 9. Daj 5. 9. Bravo. To je to, imamo ga na max. Jakov otvara kutije, znači šnitri i moji. Dobro, gledam, imamo, znači fali nam sad 7 star poweri. 23 kutije imamo, okej. Okay. Polako, polako samo otvaraj, nemoj brzo jer hoće biti, možemo izgubiti kutije, moraš polako, dobro, dobro, polako, dobro, dobro, okej, dobro, ne laž, dobro, idemo, znači dobili smo za sad ništa. Znači ništa star power, aj bar da za nekog drugog dobimo. Bilo bi mi fora da dobijem za Broka onaj star power što ostavlja vatercu, to bi mi bilo brutalno. Evo star power! Za Broka, to je to, ja pričam o to star poweru i to dobimo, bravo Jakove. Ajmo dalje, idemo. Ajde, može. Dobro, ajde otvori. Dobro. Znači još nam malo fali šnitri moji da dođemo do tog star powera. Nadam se da ćemo ga otvorit. Ok, dobit ćemo opet token doublere, znači bit ćemo sad puni sa token doublerima. Nećemo ih morat više kupovat. Ok, imamo ovo. Znači, dobro. Dobro. Idemo. Ajde otvori, to je zadnji boks. Ok, i sad imamo još bokseva. Tu Jakove, sve to otvori. Sve to otvori. Polako samo. Dobro. Dobro. Mega box, čekaj polako, uzmi te gemove. Može ne, deset. Ja mislim ovo. Aha, to si otvorio ve. Ne, to smo otvorili. Aj dalje. To. Dobro, free box znamo da nam neće puno dat. Idemo dalje. Otvaraj. Dobro. Ok, kupi, uzmi te golde. Idemo na big box. Ne da nam niš. Jesi vidio ti to Jakove? Šta nas je vratilo to tamo? Ajde vrati tamo natrag. Možeš otvarati preko reda, nije problem uopće Jakove. Idemo. Ajde otvori sve big mega bokseve. Samo mega bokseve otvaraj. Samo mega boks. Ne, a dobro, nema veze. Ajde otvori sad i to. Ma sve mogu otvoriti. Ma ajde sve otvori. Ajde kad već otvaraš. Ti si mi rekao. Ma sve otvori. Dobro rekao sam. Gemove imamo puno. Puno imamo, da, već smo puno. Dobro. Dobro, imamo cedice game neki kupili. Dobro, bomo nešto kupili opet, može. Štitri moj samo hoće da trošimo para, znači nije normalan. Ali dobro, nema veze. Brat mi je volim na najviše i nema veze. Sve će mu KC dati. Ajde, de, znači tu! Novi star power, znači drugi star power za Kroa, znači još 5 star poweri nam fali, šnitri moj, da imamo sve na max, znači da imamo sve brawlere. Nadam se da ćemo dobiti više za tog surge-a. Jako je teško dobiti, iskreno, zato što je, ima još bokseva, šnitri moj, otvorit ćemo danas sve kutije, jer probat ću dobiti sve te star powere, zašto ne, kad već imamo, nećemo to čuvat. Ok, dobili smo token doubler i još 200. E, bili smo imali powerpointe, nisam ni vidio. Dobro, nema veze, claim my box, ajde, možda nam da. Ništa, šteta. Dobro, otvori. Imaš, ajde samo otvaraj to. Ima tu brda kutija, znači, znači možemo do sutra otvarati koliko kutija ima. Realno. Ne sutra, šta? Ma, šalim se. Ja se šalim malo. Ajde, otvori sad to. Dobro. Ništa. Ne, nemoj te powerpointe otvarati. Znači, powerpointe nemoj. A dobro, da, rekao sam, ali ostavi ih za drugog brawlera. Sad ih možemo otvarati. Znači, powerpointe nemoj otvarati, dobro? Znači, samo preskoči to. Ok, dobro. Otvori taj mega, dobro, došli smo svakako, nema veze. Dalje, i otvori taj zadnji mega box tu. Dobro, i sad čekaj, imamo još. Čekaj, gledaj ovo. Sad ovo sve tu otvori. Sad to polako.
Ništa. Dobro. Imamo i trophy road. Nije šta. Pa ta je ovo. 7 megabokseva. Ako ne bom dobio tih 7 megabokseva, ja ću polud. Ajde, bar još jedan star power. Bar još jedan, nebitno za koga. Bitno da sam dobio za brok. Jo, ne laži. Polako, Jakovi, nemoj, nemoj brzo. Nemoj brzo, ne brzo. Zašto? Ne. Polako, klikni jedno. Dobro, ništa. Jedno. Ništa. Aj, aj, šta je ovo? Ma, ništa. Pa opet ništa, šta je ovo? Polako. Po što je ovo, ne mogu ništa dobiti. Po ništa. A daj, pa nemoj mi to rok. Aj, dobro, nema veze. Sve smo kutije. Ja sam te malo zezal. Zezal si me malo. Ali uglavnom imamo gadget za njega. Sad idemo probati novog brawlera. Točnije, Jakov će ga probat, a mene ćete vidjeti u nekom od narednih videa. Prebacimo se na game. Gadget mu je da se teleportaš, imaš 3 charge-a. Okej, ovo moramo aktivirat, ne znam kako to funkcije. Aaa, tak. Okej. Bravo, ja to nisam ni znao da to možeš aktivirat. Gledaj koliko je dobar brawler, štitri moj, brutalno. Dobro. Okej, bravo Jakove. Znači, odi ubije ljude. Okej, uzmi mu taj, to, ubi ga. Ubi ga. Stisni, super. To, ooo, kako mu je, štitri moj, kako ga je dođe, ja ne vjerujem. Bravo Jakove. Dobro, ne, umri. Joj, nema veze. Moraš probati još, ajde, probaj još. Vidimo šta će Jakov napraviti sad u ovom drugom gameu. Nažalost, umre od Karla, ali... Au, nemoj to koristiti, pa to ti je za portanje. To možeš preko zidova ići. Kužiš? Dobro. Ala! Ubi ga. Bro, kakav play, svaka čast. Odlično, ovo je bilo dobro. Ajde dalje. Šta ćeš skočit tu? Ideš tu. Ajde. Opa! Dobro. Ajde, ubi Rosu. Ne, ako se oni pekuju. Dobro, šta koristiš te gadgete bez uze? Dobro, uzmi pavere. Uzmi, imaš sad 5 komada. Ubit će me! Neće, ultaj se. Ultaj, super. Žuto to, super, bravo. E sad si brži. Vidi koliko si brži, uzmi kutiju. Još, ostaje si 1-1. Ne laži da ćeš pobjedit s njime. Au, vidi ga. Bravo, znači ostao ti je još jedan Jakove. Gdje? Pa ne znam gdje, kempa negdje. Budi spreman da ga ubiješ. Budi spreman. Negdje u bušu, sigurno. Sigurno se kempa, sigurno. Da vidimo. Ok, evo ga El Primo. Ma jači si ti, ti ćeš ga dobit. Ne. Au, ljut je. Stavi mu smajlić Jakove. Čekaj. Ubi ga. Dobro. Sad si ti ljut. Ajde, lijepo si sjedi, ne vidim ja šta radiš, čovječe. To. To, bravo. Prvi game, šnitri moji, pobjeda sa novim brawlerom. Jako, rastura. Pokido je igricu. Uglavnom, evo, lagani 10 trofejića. Prvi game smo izgubili, a to je Jako se zagrijavo. Znači, brutalno, nemam riječi. Brutalan brawler i jedva čekam da zaigram sa njime i da ga pušam na 500. Na šnitri moji, mi smo došli ovdje do kraja videa. Ja se nadam da ste uživali. Sutra nemojte zaboraviti da izlazi jedan brutalan video sa Jakovom, tako da budite na kanalu u 9 sati ujutro. Mi se vidimo u sljedećemu. Veliki, a do tada... veliki. Čekaj. A do tada, veliki, znate i sami. Pozdrav!